Ako svest se budi, slobodu nudi. Svuda, svuda stižemo, sve zajedno možemo. Kad tama je su, nemamo ku, nemamo ku. Nama je ljudba za sve. Kada je svet stvoren, bio je ispunjen svetlom. Ali nedugo zatim tama je rođena, podelivši svet u dva tabora. Dve strane, od kojih su jedni bili privučeni svetlu, dok su drugi želili tamu. Nije prošlo dugo pre nego što su se ove dve moćne grupe suočile i počele borbu. 25 godina kasnije, veliki rat je počeo. Šta bi uradio da posjeduješ istinsku moć? Želim da spasim sve! Ja! Kao što sam se i nadala, to je moć za kojom smo tragali. To je plavi zmaj. Sudbonosna odluka! Ovde događa? Ti si me prizvao? Nikada nisam video tu senku. Ne brini sad o tome. Ostani skoncentrisan. Mi hoćemo onog klinca. Uhvati ga! Smataj to obavljenim. Ovo neće malo boleti. Sada budi miran. To neće biti dovoljno. Treba mi još. To me neće zadovoljiti. Nemoguće. Treba mi više od toga. Nije dovoljno. Treba mi još moći. Izgleda da se probudio. Probudio! Uništio njihovu flotu. Kao da je igračka. Mislim da bi bilo bolje da krenemo. Da, više nismo dobro došli. Izgubio je kontrolu. Ako se ovo nastavi, dečaka će progutati njegova senka. Džiro, sada možeš da prizoveš senku. Moraš da ga zaustaviš. Razumem. Ej, druga, na čemu se ovde radi? Prizvao si me posle toliko vremena samo zbog borbe. Šta bi s onim zdravo kako si? Nema vremena za časkanje. Moramo da ga zaustavimo. Kada kažeš njega, misliš na onog velikog plavog zmaja s ogromnim zubima? Izgleda mačica mrzovoljno. Jel ga neko probudio iz popodnevne dremke? Poludeo je. Evo našeg zadatka. Moramo da ga smirimo i ostavimo u životu.
Stvarno? Šta kažeš na to da odemo dole po popričamo sa njim, možda prekine? Trebalo bi da upali, zar ne? Mislim, pored tebe to deluje tako lako. Jel se ti to protiviš mojim naređenjima? Pa uložio bih zvaničan prigovor, ali niko nije odgovorio ni na prošli. Stičem utisak da kada se sve sabere i oduzme, moje mišljenje i ne znači mnogo ovde. Drži ga! Ej, reci mi drugare, zar ne možemo svi da se jednostavno slažemo? Mislim da ne možeš da pobediš. Šta? Zar on ima prekidač za gašenje? Da nije dostupno danas? Dinotaure, uozbilji se! Kako možeš da mu dozvoliš da te bije? Potrudi se! Misliš da sam ja kriva? Samo da te podsjetim nešto, ti si onaj koji određuje količinu moći. Ako ovde postoji neki problem, možda bi trebalo prvo sebe da okriviš. Odlično si to izveo, Džiro. Dakle, konačno si se probudio. Oh, šu! Jesi li dobro? Ej, gde sam ja? Šta se dešava sa mnom? To je očekivano. Tvoja senka se ponašala potpuno nekontrolisano. Senka? Čekaj, šta se desilo tamo? Duguješ mi objašnjenje. Šta se dešava? Smiri se. U ovakvim okolnostima nemam izbora osim da ti kažem istinu. U ovakvim okolnostima to bi pomoglo. Imam jedno pitanje. Da li znaš šta je knjiga početaka? Knjiga... Ne. Čekaj, ja znam. To je najstarija knjiga koju je svet ikada video. Tako je. Jako star rukopis. Opisuje stvaranje sveta i borbu svetla i tame koja se odigrava od tada. Dobro. Pojasnit ću ti stvari. Kada je svet nastao, ideje svetla i tame su rođene. Vremenom su se ova dva velika elementa različita iz temelja borila za nadmoć i rat je počeo. Čitav svet je uhvaćen u tu borbu džinovskih razmera koja je trajala decenijama. Izgledalo je kao da će rat zauvek besneti, dok se nešto neobično nije dogodilo. Iznenada su se pojavili sedmoro vojnika svetlosti. Dakle su sedam vojnika došli? Pa kao što ste verovatno shvatili do sada, to je razlog zbog kog smo toliko zainteresovani za vaše selo. Sedam vojnika žive u našem selu! Oni su naše komšije! Sve se to desilo jako davno, glupani! Nisu baš najpametniji. Sedam vojnika je posjedovalo jedinstvenu moć. Bila je to moć senke. Svako od njih je mogao da prizove svoju senku velike snage i izuzetnih borbenih sposobnosti. Uposlili su svoje senke u ime pravde i istine i na kraju savladali moći tame. Kada je rat između dve sile konačno završen, tama je zapečaćena. Naš cilj je da nađemo naslednike tih sedam vojnika svetlosti i još jednom ih povedemo u borbu. Problem zahteva hitno rešavanje. Naš svet je u opasnosti od strane zlog Nenea. Nene?
Čekaj malo, vojnici koji su napali naše selo su rekli... Da, Šu, oni su u savezu sa Neneom. Zola, ko je taj Nene uopšte? Zvuči grozno. On je vladar Bele kraljevstva. Koristi moći senke za zle ciljeve. Odlučan je da zavlada svetom tako što će prvo stvoriti haos, a onda ga rešiti i preuzeti svet. Koristi moć senke za zle ciljeve? On je zlonameran vladar. Našao je način da veštački stvori moć senke i nemilosrdno je koristi. Pogubio sam se. Ko je taj Nene uopšte? Rekao sam da je on zli vladar koji može da stvori moć senke. Prekini da vičeš! Samo da znaš, nisam ja glup kao što izgledam. Ako ne nađemo način da zaustavimo njegov plan, svi ćemo postati robovi lorda Nenea. Zato smo na ovom putovanju, da bismo sprečili tako nešto. I vreme je da krenemo. Skloni taj zbunjeni izraz sa lica. Spremi se da odmah krenemo. Izvini, gospođice, šta si rekla? I dalje ne razumeš. Spakuj se. Krećeš sa nama. I dalje ne razumeš. Spakuj se. Krećeš sa nama. Mislim da je ovo greška. Ne razumem. Da, ima moć, nema sumnje u to. Ali ne može da je kontroliše. Samo će nam biti teret. Ako on krene sa nama, ne možemo da se oslonimo na njegovu pomoć. Mislim da će na početku mnogo ličiti na tebe. Odlučeno je onda. Nemamo vremena da raspravljamo o ovome. Šu, spremi se. Jesi li luda? Prekini da mi govoriš šta da radim i gde da idem. Nisi mi ti mama. Na sve to, odbila si da pomogneš mom selu ranije, a već si rekla da nisi vitez majstor. Zašto misliš da imam razloga da ti verujem toliko da pođem na to putovanje? Sa nekim čudakom povrh svega. Šu? Ne tražim ti da mi veruješ. Govorim ti da kreneš sa nama, jer zapravo nemaš drugih opcija. Ako ostaneš ovde, oni će nastaviti da napadaju selo. Sada kada neprijatelj zna da postojiš, uhvatit će te. Ne možeš da ostaviš ovo selo nezaštićeno. Samo ćeš otići odavde. Veruj mi, Šu. Kada budeš otišao, selo će biti bezbedno. Moraš da shvatiš. Neprijatelj ima samo jedan cilj. Ako ostaneš ovde, nastavit će da šalje vojsku. Moć senke je opasna. Čak i ako uspeš da oslobodiš tu moć, bit će potpuno beskorisna ukoliko ne budeš naučio da je kontrolišeš. Ako je ne kontrolišeš, ne može ti pomoći. Biće ti više teret nego blagoslov. Da li sada razumeš da stvarno nemaš izbora u ovoj situaciji? Nemoguće! Ne želim to da prihvatim! Šu! Čekaj nas! Zola, to je bilo jako okrutno. O čemu pričaš? Znaš dobro o čemu. Nisi morala tako da ga sateraš u ćošak. On je samo dete. O, sada imaš i sažaljenja za njega. Budi mi sećanja. I nisu baš najlepša. Uplašen je i mora da nađe način da prevaziđe taj strah. Jednom kada se potpuno posveti našoj potrazi, bit će u redu. U suprotnom nemamo nikakve koristi od njega. Ona borba malo pre. Sve si isplanirala, zar ne? Imam osjećaj da si sve vreme znala da ima moć. A to je bio tvoj način da proveriš. Ako želiš da me pohvališ za to, dobro. Ali ne pokušavaj da razumeš moje motive. Komplikovano je. Svestan sam toga. To je samo moj način na koji pokušavam da shvatim sve ovo. Razumem. U svakom slučaju, naš cilj je i dalje isti. Da uništimo Nenea. Koju god taktiku koristili, to se neće promeniti. A to je sasvim dovoljno za mene. Šu.
Samo zato što se ona dama pojavila ovde, ja treba da odem i napustim svoje selo. Uopšte ne znam šta da radim. Nemoj da te to toliko potresa. Rekao si da muškarci treba da idu u avanture. Ovo je tvoje. Ali je prebrz, ovo je ludost. Nisam još spreman za to. Povrh svega toga imam i ovu čudnu moć u sebi. Kažem ti, ne razumem ništa što mi se trenutno dešava. Izluđuje me. Biće sve u redu. Hajde, priznaj. Uplašen si, to je sve. O čemu ti pričaš? Nisam uplašen. Jesi li ti normalna? Ne brini se ništa, Šu. Nećeš biti sam, ja ću biti tu. Još jedan napad. Svi bežite. Šta su te stvari? Roboti? Kako je to bol? Sviđaju mi se? Kako rade? Nemoguće, zašto nestaju? Ako ostaneš ovde, oni će nastaviti da napadaju selo. Neprijatelj se neće smiriti dok te ne zarobi. Postoji samo jedan način. Zaštitit ću svoje selo jer imam moć da to uradim. Šta kažeš? Sretite! Ajde, izlazi! Odmah zveri! Izvini. Šta nije u redu sa tobom? Ne razumem. Zašto neće da se ponovo pojavi? Upozorila sam te. Prerano je. Još nisi sposoban da kontrolišeš svoju moć. Dozvoli da ti pokažem. Ovako se ide u borbu sa tvojom senkom ratnikom. Pridružit ću ti se. Neće biti potrebno. Biće bolje da se ovim pozabavim sama. Razumem. Tu sam, slabići. To je moć senke. Pogledajte! Spajaju se u jednog! Prave super robota borca! Čoveče, možda bi mogla malo da se utišaš. Ipak je to neprijatelj za slučaj da si zaboravila. Ovi su baš arogantni. Šta ih je nateralo da pomisle da ću ja da sedim i čekam da oni završe spajanje pre nego što ih napadne? Završni udarac! Ubod stršljena! Ona je divna. Da li si doneo odluku? Poći ću sa vama, ali hoću da shvatiš nešto. Ne pridružujem se zato što si mi ti to rekla.
polazim jer želim da spasim svoje selo. Vrlo dobro. Čekajte! Luke? Šta to radiš? Rekao sam ti, nisam teo da pravim veliku frku, to je samo običan put. Da, ali šu! Brzo se vraćam, neće to dugo trajati, nemojte da brinete. Da, ali šu! Prekinite da plačete! Kako mogu da ostavim selo u rukama plačnjivaca? Tako je, sve vreme dok sam ja na putu, ovo selo, selo Talta je u vašim rukama. Kluke, pobrini se umjesto mene za ove klince i matorce. Važi? Ne. Uopšte nisi shvatio, Šu. Momci nisu došli ovde samo da bi se oprostili od tebe. Odlučila sam da ja idem sa vama. Jesi li potpuno prolupala? Ovo nije neko kampovanje u šumi, ova misija je jako opasna. Znam, ali me nije briga. Znam da mogu nekako da pomognem. Molim te, Zola, mogu li ja da krenem? Ako si odlučila. Tako je! ne, ovo će da se završi loše, već znam! Pokret, nemamo više vremena za gubljenje. Tako je! Trebalo je da nekoliko dana razmišljaš o ovome. Znaš o čemu pričam, Kluke? Nemoj utuševe tamo gde mi idemo. Ej, stani, čekajte mene! Čuvajte se, narode! Ne zaboravite da berete zube, da nosite toplo... Kluke, da li me ti uopšte slušaš? Želeo za doručak, Šu? Doručak, a? Pa... Šta god planiraš da mu daš, možeš li odmah da mu gurneš usta da umukne? Učinit ću sve za tebe. Za treba od mene ti nećeš bolj druga imati. Nećeš bolj druga imati. Nećeš bolje druga imati. Sljedeći put u Plavom zmaju. Čoveče, ovo je grozno, a ja mogu samo da gledam! Šta je to? Nemoguće! Da li je stvarno?